І цьо, люди, добро дошли у нові відео. Е, овако, у данашньому відео ці вам ми спричам нешто ново. І, значи, нешто јако занимљиво і што я једва чекам да се деси. Е, овако, нама се јавила једна породица, конкретно нам се јавио Желјко из Старе Пазове, и он има одгајивачницу папагаја. E sad, on je nama od srca želeo da pokloni jednog i sada je to bilo razmatranje kog ćemo mi uzeti. I sad tu je bilo mnogo vrsti, tu stvarno ima, on ima stvarno mnogo vrsti papagaje i svakakve neke vrste, uglavnom da sad ja ne nabrajam jer ću vam sve pokazati i slike i imena ću vam ubaciti da vi možete da vidite koji su sve to, da mogu ja lepše da vam pokažem i sve to da objasnim. A sada ću vam pokazati imena papagaja i slike koje je on poslao da možemo da uzmemo. I mi smo tu porodično onako sedeli, razmatrali kog ćemo, šta ćemo da radimo, jer stvarno ima puno vrsta i svakakvi papagaji i koji su stvarno i lepi i boje su prelepe, znači nemam reči, ja inače mnogo volim ptice i onda je meni svaka ptica lepa. I sada smo mi birali dugo, da li ćemo onog koji je ručno hranjen, onaj koji je divlje što ga je majka odgajila, ima razlike, to ću vam objasniti. I sada mi smo izabrali ovog. Znači, izabrali smo velikog Aleksandra. E, sada se verovatno pitate šta to znači, kakav je to papagaj, šta on ume, šta on radi. E, pa, da ne bi sada vi išli pretraživali, sada ću vam ja ispričati. I sada... Inače, to sam htjela pre svega da vam objasnim. Ovako, imate vrste koje su i papagaje koje su ručno hranjeni, i oni koji su odgajani, to jest kojih je majka odgajila. Koja je razlika u tome? Sigurno se sada pitate. E pa, ručno hranjeni su, znači od kada su rođeni, odvojeni od majke i hranjeni onako na one slamčići i svašta nešto. Znači baš onako bebe kao što jedu. A oni što su odrasli sa majkom, oni su jeli od majke, jel te? E pa, razlika je u tome što ručno hranjeni papagaji su pitomi, zato što su naučeni na ruke od malena. A ovi što su odrasli sa majkom, oni nisu naučeni, oni su divlji papagaji koji eto tako se ili drže za ukras ili se drže da to tako stoje, da pevaju ili zavisi zašto su vam namenjeni papagaji i zašto vi želite da ih uzmete. On može svojim kljunom da odgrize prst. To sam pročitala, da može svojim kljunom, znači toliko mu je jak kljun da bi mogao prst da odgrize. I oni rastu otprilike negde ovako. Oni su stvarno veliki papagaji. Također znaju i da govore. Žive do 30 godina. Ogromni su, znači rastu tokom skoro celog života. Žive, ja mislim, do 30-40 godina. Tako da je to stvarno puno. Ja gledam, ako oni stvarno budu, ako naš papagaj stvarno bude živeo toliko, koliko ću ja da imam godina kada on bude imao 30 godina, ja ću da imam 44 godine, zamislite to, 45 godina. To je stvarno previše, ja ne mogu ni da zamislim koliko onda to dugo vremenski životinja bude sa vama. I baš sam se šokirala kad sam čula koliko dugo može da živi. E tako, sada sam željela da vam kažem, pošto jel te svaka životinja i kućni ljubimac treba da imaju ime. Sada smo mi razmišljali kako da damo ime našem papagaju, znači vrsta se zove, da se ne zbunite, veliki Aleksandar, a ovo ime papagaja, to treba mi da osmislimo. Pa ovako, ja sam dala jedan predlog, ja sam dala predlog da se papagaj zove Tobi, što je meni to ime preslatko, i ime mi je preslatko i... Znači sve mi tako ide, to mi ide baš za papagaja, on također ume da govori i po meni će najlakše da nauči onako da kaže Tobi, Tobi i to mi je tako mnogo slatko. Tako da, ako se vama sviđa ime, obavezno pišite dole u komentarima i uzmite, ako vi imate neko kreativnije možda ime, napišite pa ćemo da vidimo čega će najviše biti i kog imena, pa ćemo da izvučemo neko ime ili ovo Tobi da upotrebimo ako se bude svidjelo, da vidimo da li se to većini sviđa i da vidimo ako bude neko kreativnije ime koje nam se stvarno svidi, onda ćemo to da uzmemo. Uglavnom, vidjet ćemo. Mi idemo kod njega za jedno 7 dana, idemo da ga pokupimo.
Znači, idemo tamo da ga uzmemo iz te odgajivačnice, sve ćemo vam to snimiti, ima mnogo vrsta papagaja, tako da ćemo vam i to pokazati. Vidjet ćemo šta ćemo sve još tamo, ne znam ni šta, kako to izgleda, tako da ćete uglavnom i vi vidjeti isto kad ja budem vidjela. I onda ćete i vi znati kako to izgleda i vidjeti nešto novo, jer meni je to stvarno sve novo, nikad nisam vidjela, mislim, kako to izgleda, ne znam ni kako, ni šta. Inače, uz papagaje nam Željko daje kompletnu opremu, znači kave, znači sve što je treba za papagaja, hrana, sve, znači to nama daje uz njega. Tako da ja stvarno želim da se zahvalim još jednom, zato što mi se mnogo svidjela ta ideja da dobijemo papagaja i toliko sam bila uporna da bi tata stvarno uzeo ručno hranjenog, jer je baš bila situacija da li ćemo da uzmemo onog što je ga je majka hranila ili ručno hranjenog. I na kraju moja upornost je i nekako prošla tu kod tate i onda je tata odlučio da uzmemo ručno hranjenog. Pored ovoga sam želela da vam ispričam priču. Šta se tu desilo? Ovo vam je sad manje više story time i to što se dešava trenutno. Nije, na primjer, neki događaj pre 2-3 godine, nego to što se sada trenutno dešava. E pa, pre možda jedno mjesec dana, znači, mi smo trebali, jel, papagaj kad se rode, oni moraju imali da porastu i da budu to hranjeni 1-2-3 mjeseca, da bi sve to, uglavnom Željko će nam to i bolje objasniti. I sada šta se tu desilo? On je imao, ja su se znači izlegla, prošla jedno mjesec dana čekanja našeg, možda čak i dva. I kada je Željko menjao piljevinu kod tih ja, znači uzeo je jaje, stavio, učinio da bi promenio piljevinu, i činija mu je ispala i sva jaja su ispala i popucala. I znate šta to znači? E sada, ako ste se možda smorili ili ako ste bili u fazonu, ne, bila sam i ja. Čak sam malo i plakala, tata je rekao, zašto si plakala za nešto što nije ni rođeno? Mislim, papagaj nije bio ni rođen, pa da ti plačeš, ali meni je bilo mnogo žao kad sam to čula. Uglavnom, da vas razveselim sada malo. Sutradan, Željko je uzeo, pozvao svoje prijatelje, pošto je to tako biznis, to odgajivačnica, to rad sa papagajima, sve to, to je i biznis, tako reći. Tako da se on razmenio sa svojim prijateljima, oni su njemu dali papagaje koji su rođeni, znači male tek rođene papagaje, isto vidjet ćete slike i sve ostalo, a on je njima dao neke druge vrste i mislim to tako ide, biznis, menjanje, Trumpa, svašta nešto, tako da razumete, biznis je to i sve ostalo to kako ide, ja to iskreno ne znam u odnosu na kako je to stvarno, tako da eto, mi za par dana idemo tamo i ja, verujte mi, jedva čekam, znači to će da bude od 6-7, ne znam, ja nedelju dana, koliko već to bude trebalo vremena, i kada nas Željko pozove i kaže nam da krenemo. Vi ćete biti s nama i u putu i bit ćete s nama kad mi budemo išli tamo, kad mi budemo to snimali, pa bit ćete s nama od momenta kada budemo krenuli tamo do momenta kada ga budemo prvi put uzeli u ruke. Znači, meni je mnogo drago da pričam o ovome i mnogo mi je lepo nekako, jedva čekam da dobijemo tog papagaja, ja sam toliko čekala dugo, jer je to bilo, to je bio neki proces, neki period koji se odvijao par mjeseci i to je stvarno trebalo neko vrijeme da prođe. Tako da, eto, ja se nadam da ste uživali i da jedva čekate da vidite video sa papagajem, inače ja jedva čekam da ga dobijem, verujte mi, ja i cijela porodica, tako da šta drugo da vam kažem. Vam ostaje prosto da čekate, i također i meni, pa ćemo vas izvještavati, znači, i sve ćemo vam snimiti da vi vidite kako sve to izgleda, kakav će da bude naš papagaj, možda Tobi, možda neko drugo ime, vidjet ćemo. Uglavnom, predlažite imena u komentarima. I ne prosim nam ništa drugo, sam svi zajedno da čekamo. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!
subscribe-ujte se i lajkujte, please.